Ćao svima, danas mi je stigao ovaj paket iz Kine. Znači nema sat vremena kako mi je poštar doneo, platio sam carinu 470 dinara, sam paket, to su dodaci za kameru, to sam platio 11 eura. Sad ćemo da otvorimo pa da vidite šta ima unutra. Evo ovako to izgleda, ovdje kao naspram ruke. I baš je teško, mogu vam reći. Sad ćemo da otvorimo. Samo da ne isečemo nešto što je unutra. Sad tu ima raznih delova, šrafića, svašta nešto, znači to ima sad puno stvari, ovako otprilike izgleda unutra šta ima. To je jedan. Ovdje imamo tu još opet neki šrafić, to ima za biciklove, za glavu, za skuter, za auto, za grudi da se stavi, znači stavite ovdje kamericu. Tu je prikačite, možete isto i ovdje na glavu da stavite, znači ima ovako kao neki kaiš. Znači ne znam šta smo sve dobili. Ovo je na primjer, ovo nisam ni znao da će dobiti, ovo je za auto. Znači 11 eura sam platio ovo. 470 dinara sam platio carinu sa poštarinom. Evo to izgledate ovako sve. Da se nakači s vakumom. Znači to smo dobili smo... Sad ne mogu ja da shvatim tačno šta je šta. Uglavnom kod svakog dela imate ovaj šrafić. Znači da pričvrstite vašu akcijnu kameru. To... I ovo je svašta nešto. Tu je i zako, boks i tako to. Sad ćemo vidjeti dalje. To je paket baš onako težak. Ovo je verovatno, da, ovo je za ruku, znači stavite ovako na ruku i tu nakačite kameru. Sad mi je to malo glupo šta da idem ovako i da snimam, jel da? Nema smisla. Ovdje još imate nekih dodataka, vidite, to ko se bavi ovim kamericom, on zna šta je to. Znači to ovako izgleda, dva taj imam. Vidjet ćemo već posle za čega je šta. Evo ga i neki, ovo je vrećica za sve te delove. Baš je dobro. Evo ovako izgleda. Što imate kesicu, tu ubacite sve vaše delove za kameru. Da vidimo šta je ovo. Ovo izgleda već cool. Eto ide na glavu. Vidite. Stavite ovdje kameru. I snimate. Dobro. Se vratimo ovdje dole. Samo prije haos. Plutajuća bola. Znači, pošto imam ja već Aqua Box. Ovo se, vidite kako izgleda. Znači, ovo se nakače na Aqua Box. Slučajno, ako snimate pod vodom i ispustite kameru, ona će isplutati kao plovak napolje samo i znate gdje je. Evo ovako to izgleda. Znači, ovo je za grudi verovatno. Jeste, ovo je za grudi. Pogledajte kako je to masivno, pa to sve vredi, mislim. Dobro, sad sam ja malo smotan da se baš snađem gdje šta kako. Što tek sam otvorio. Evo vidite, ima ovako neki kaiš. To vam dođe otprilike ovdje samo. Ovako dođe na ovu stranu. Tu ga provučete. Da, to je to. I tu stavite kamericu. Ovdje stavite kameru. Ovako. I snimate. To je to. Snašao sam se. Da malo da se dogledam. I dobili smo selfie stick. Ja već ovako selfie stick imam, ali od viška glava ne boli, tako da ili ću ga prodati ili nešto, pošto isti takav imam. Tako da to smo dobili sve za 11 eura. Primjer, vi ako hoćete da kupite selfie stick ovdje kod nas u Srbiji, ovakav selfie stick košta 550 dinara, da znate.
Sam selfie stick vam je već pola paketa koji sam ja poručio, a ovdje kod nas, ovi delovi za kameru, ako odete na kupujem prodajem negdje gdje likovi prodaju, svaki ovaj deo po 500, 600, 700 dinara, znači vama je samo ovaj jedan ovakva stvarčica, kupite ovu bovu, na kupujem prodajem, oni stave 5 evra, sve stave 5 evra. Ovo da kupite ovaj delić sa šrafom, to vam je 400 dinara, da kupite ovo, to vam je 2000 dinara za glavu. Znači sve sam ja tu istražio, ovaj kaiš za to je valjda 3-4 hiljade koliko prodaje ovo za grudi, znači bezobrazno, ali dobro, hoće ljudi da zarade. Dakle, to je to sad, sve o svemu da sklonimo nailone, vidimo koliko čega imamo. Evo ovako, da sabiremo i oduzmemo. Za grudi, za auto, znači za staklo. Ovo još nisam shvatio šta je ovo, ali shvatit ću. Moguće da je nešto za grudi, znači da se nakači, da se priveže za glavu. Selfie stick. Plutajuća bova. Ovo je za ruku, znači. Tu verovatno ono što sam pričao, ne znam šta je, to verovatno ide ovdje za ruku i tu se nakači. Imamo tu još neki milion delića svakakvih ovakav, onako. Ovo je za skuter, evo imamo ovdje za korman. Evo, otvorit ću da vam pokažu. Evo ga. Znači, vidite. Imamo ko za korman. Može za skuter, može za bicikl ili šta već. I tu su ova dva mala delića. I imamo vrećicu. Sve je izašlo 11 evri, platio sam carinu 470 dinara sa sve poštarinom. Sad ćemo vidjeti šta je carina napisala za sve to. Znači, Kinezi su napisali da je ovo gift, znači poklon, i da vredi $10. A naši su napisali da vredi $15, to je 1631 dinar. I na osnovu toga su mi zaračunali 326 dinara carinu. I znači sve preko toga 326 dinara carina i sve preko toga je pošta uzela kao poštarinu. Tako da, pa ne, po meni nije strašno, jer je jako težak paket, tako da verovatno zaslužena carina. To je to. Postavit ću vam link i pozivam vas još jednom da doći na našu Facebook grupu AliExpress Srbija kupovina. Da se, ako imate neka pitanja ili nešto, možete postaviti u komentarima ili ćemo tamo pričati. To je to. Vidimo se nekim novim snimkom. Ćao!